Kur'anu piše, a od prijatelja drugih vera najbolje ćete naći među hrišćanima, jer oni imaju monahe među sobom koji se ne ohole, i kada govorite o jedinstvu Božijem, vidite im suzu pobožnosti u njihovom oku. Patrijarh se tada iznenadio, kaže, jel to oduvek piše u Kur'anu? Ću da vam kažem, mi se slabo poznajemo. Nije Bog nas dao jedne drugima da se ubijamo ovde i da ubijamo jedni drugima decu i budućnost. To nije Bog dao. Bog je naredio nama svim, uđite u mir. Ja molim moju braću u Bosni, molim moju braću Srbe da nađu zajedničku reč. To je ono zašto smo ovde. To je misija koju moramo da položimo. U Kur'anu piše, a od prijatelja drugih vera najbolje ćete naći među hrišćanima, jer oni imaju monahe među sobom koji se ne ohole. I kada govorite o jedinstvu Božijem, vidite im suzu pobožnosti u njihovom oku. Patrijarh se tada iznenadio. Kaže, jel to oduvek piše u Kur'anu? Ću da vam kažem, mi se slabo poznajemo. Nije Bog nas dao jedne drugima da se ubijamo ovde i da ubijamo jedni drugima decu i budućnost. To nije Bog dao. Bog je naredio nama svim, uđite u mir. Ja molim moju braću u Bosni, molim moju braću Srbe da nađu zajedničku reč. To je ono zašto smo ovde. To je misija koju moramo da položimo.